Kada se radi o ostvarivanju prava na subvencije za to, 2016. godine je specifično po tome što proizvođači koji su prodali svoje tovljenike u prvi 9 meseci ove godine, znači od 1. januara 2016. do 30. septembra 2016. godine, su imali pravo da podnesu zahtev za subvencije zaključno sa 15. oktobrom. Znači, prvi 9 meseci u toku ove godine. Poslednja 3 meseca u kojima smo mi sada, znači oktobar, novembar i decembar, takođe imaju pravo na subvenciju za to, međutim, zahteve mogu podneti počev od 1. januara 2017. godine. Znači, svi proizvođači koji prodaju svoja tovna grla u toku ova 3 meseca, počev od 1. oktobra, koji su ih već prodali ili koji će ih prodati, treba da čuvaju svoju dokumentaciju i da kada počne nova godina se nama obrate ili sami podnesu zahtev za subvenciju za tov i to će biti priznato, naravno.